Dobrivoje Buca Marjanović je svakako čovek koji je najpozvaniji da priča ne samo o tehnološkim viškovima po opštinama, nego i generalno u radu u centralnoj grupi. Možemo da pohvalimo da je taj deo i ta ideja da se napravi lista B, pored one liste A koji su tehnološki viškovi, dobili smo ovim zakonom i formalno tu listu B, radne podgrupe, centralnu grupu i time smo zadovoljni, to smo više puta u zakonu pohvalili, jer je ministarstvo poslušalo glas struke. Nažalost, za mnoge stvari nije poslušalo glas struke, ali o tome ćemo nešto kasnije. Danas ćete čuti najnovije podatke koji su od pre 10 dana. To su podaci o brojkama, a ono što će se još pričati i tek otvaramo temu, to je praktično nepreuzimanje od strane nekih direktora. Zanimljivo je da godinama neke ljude ne možemo da smestimo, a sada po ovom zakonu, s obzirom da direktor može da razreši, to jest ministar direktore bez većih problema, insistirat ćemo zaista na tome da se upravo ti direktori koji ne poštuju preporuke, odnosno zakon sada o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, i razreše. Imamo takav primer u Loznici, o tome će Buca, i ideju kako da se pored ove liste A i liste B koje su ušle u zakon, sada napravi i lista C, a to su naše kolege koji su u sistemu dugi niz godina. O svemu tome Dobrivoje Buca Marjanović, resor za finansije, izvinjam se, za marketing i informisanje. Ovo verovatno zvoni Ačić. E, možemo ovako. Kao što Jasna reče, Unija sindikata prosvetnih radnika uvek ide korak ispred, taj live streaming, odnosno taj sajam kome sada težimo, nije jedini deo gde smo mi bili korak ispred svih. Negde 2009. je krenulo sa tehnološkim viškovima, odnosno listom tehnoloških viškova, uzrokovana je depopulacijom, odnosno smanjenjem broja đaka, ali i mnogim rešenjima Ministarstva prosvete koje je od tada pa nadalje usledilo. Kao odgovorni ljudi, neki koji rade svoj posao, mi smo tada predložili rešenje, rukovodili se time da taj problem može na adekvatan način da se reši, to je i danas negde na terenu moguće i radi se. Tvrdili smo tada da 30.000 radnika postoji u sistemu koji radi sa nepunim radnim vremenom, pokušavali su da nam te brojke smanje, ali su na kraju priznali da je to tako bilo. Negde u julu prošle godine mi smo taj broj sveli na negde ispod 10.000 i nemojte misliti da smo tako lako dobili podršku Ministarstva prosvete, borili smo se za to jedno 10 godina, ne znam iz kog razloga da to sistem ne prepoznaje, ali evo, na kraju krajeva rezultat nam daje za pravo da kažemo da je Unija uspela u svojim namerama i da imamo još prostora za to da radimo. Nekim rešenjima tokom leta, ponovo smanjenjem broja đaka i stručnim uputstvima koje je ministar sproveo, odjednom se broj tehnoloških viškova koji su bili u školama sa 2200 popeo duplo, a evo za nekih mesec, mesec i po dana radom na terenu i prevashodno radom pod grupa pri školskim upravama, ponovo smo sveli na nivo od prošle godine. Nismo zadovoljni time, znači sada imamo negde ispod 10.000 radnika, zajedno pričamo o onim koji su tehnološki višak, konkretni podaci su 3260 radnika je tehnološkog viška i 6572 radnika su radnika sa nepunim radnim vremenom u sistemu. Tako da smatramo da do kraja godine, mislim na tekuću školsku godinu, možemo da odradimo veliki deo posla, jer je u principu nama svaki odlazak u penziju radnika resurs da možemo da zbrinemo tehnološke viškove, a ne da oni izlaze iz sistema. Ono o čemu je Jasna govorila, to je da postoje problemi na terenu i bilo ih je i bit će ih u svakom slučaju. Imali smo i više puta obaveštavali na konferenciji za štampu slučajeve iz Bačkog Jarka, iz Vranja, koje su se provlačile po 2-3 godine i konačno su, posle milion naših dopisa ministarstvima, inspekciji, direktorima, obraćali smo se direktno i ministru i njegovim pomoćnicima, konačno su ova dva slučaja rešena. Pričamo o famoznom Bačkom Jarku koji je 3 godine datira i o Vranju, nastavniku matematike koji je čitavu prošlu školsku godinu
rešavan i konačno 1. septembra rešen. Ko će odgovarati zato što to nije rešeno pre 3 godine? Evo novog zakona, evo mogućnosti ministru da primeni svoje mere, a ne selektivno kako primenjuje, nego da to primeni tamo gde treba i gde direktori očigledno krše zakon. Da je tako, na konstitutivnom sastanku radne grupe ove godine Unija insistirala na tome da se svi ovi slučajevi sankcionišu. Imamo najnoviji slučaj iz Loznice, gde je preporuka centralno radne grupe u kojoj sede posebni savjetici ministra, pomoćnici ministra, gde sedi pravna služba. Napisana je preporuka još 31. maja ove godine da se uradi i pravno reši status našeg člana, odnosno zaposlenog u prosveti. Do dan danas to nije urađeno. Unija sindikata je uradila još jedan korak, osim što smo na centralno radnoj grupi identifikovali taj problem. Mi smo podneli zahtev Ministarstvu prosvete, odnosno njihovo ispostavi inspekciju u Valjevu da izađu na teren i da taj problem reše. Evidentno je da je neko jači od zakona i da pokušava da uz pomoć pojedinih ljudi koji ih štite izbegnu sve ovo što se dešava. I na kraju, ponovo govorimo o tome da Unija ide korak ispred. U zakonu postojećem osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja definisano je postojanje radnih grupa, radnih podgrupa i na insistiranje Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije ova radna grupa će se baviti i konkursima koji će biti raspisivani u narednom periodu. Do sada se dešavalo da konkursi negde prođu ispod žita, da to prođu konkursi za nečije ljude, da mi u tome ne učestvujemo, jer je išlo na komisiju za davanje saglasnosti, a da mi nismo imali uvida u to ko je to odradio. Sada zakon definiše da pre raspisivanja konkursa najavljuje se raspisivanje konkursa, odnosno prekid zabrane zapošljavanja od ove godine. Imaćemo mogućnost da pratimo sve to što se dešava i da tražimo da se konkursi raspisuju samo tamo gde su deficitarni kadrovi, a ne gde postoje ljudi koji bi mogli biti upošljeni. Mi imamo situaciju sada na terenu da ljudi postaju tehnološki višak stotinama kilometara udaljeno od mesta gde žive, da postoje slobodna radna mesta u svojim gradovima gde su oni, a da im to nadležni u školskoj upravi ne dozvoljavaju. Šalju ih ponovo u ustanove koje su stotinama kilometara udaljene, plaćat će se putni troškovi, da ne pričamo o tome kakav će kvalitet rada biti. I još jednu stvar, u narednom kolektivnom ugovoru, odnosno u svim narednim konkretnim rešenjima koje se budu ticali zapošljavanja radnika, insistirat ćemo na tome da prioritet imaju radnici koji su već mnogo godina u sistemu. Više puta smo naglašavali da su oni dobri radnici, kvalitetni radnici, imaju iza sebe uspeha, a onda kada budu raspisani konkursi, nisu ti koji će biti primljeni za stalno, nego nečiji kadrovi koji još nisu ni ušli u sistem. Tražit ćemo da po određenim kriterijumima oni imaju prednost u odnosu na ostale pri zasnivanju radnog odnosa. Da li ćemo uspeti u tome, ne znam, ali ćemo kao i do sada da predlažemo zakonska rešenja koja smatramo da pomažu sistemu i uopšte obrazovanju u Srbiji. Dobrivoje Buca Marjanović govorio o tome. Buco, koliko smo dugo radili B listu pa je ušlo u zakon? Pa možda 4 ili 5 godina. 4 ili 5 godina upornosti, ali eto, ipak se isplati biti uporan i imati viziju i cilj, a tako ćemo sigurno i sa listom C, nećemo odustati od kolega koji su sa nama dugi niz godina, koji zbog spleta okolnosti i zabrane zapošljavanja ne mogu biti u sistemu i svakako ćemo se boriti za svakog čoveka. Mi smo to nazvali lista C, ali kako god je nazvali, svaki čovek nam je važan.